Šta ne mogu? Pa ti znaš da ti ne mogu mnom... da te ostavim. Ne. Ne mogu da ti sa mnom u te polemike. Da budem bez tebe. Ne, ti u te polemike. A svako može šta da se može. Možeš izoditi da legendo. Šta god ti meni da kažeš, koliko god ti mene da ukanališ. Meni je bitno samo ono jedina stvar mi je bitna. Šta? Vezano za naš odnos. Ja nisam više s tobom i to je to. A to šta ti šta god da meni kažeš, šta god meni da kažeš, veruj mi, Bane. Znači, bukvalno, odršene su ti ruke, na sve sam spremna, samim tim što sam se vratila, ja sam spremna. Samo si imala tu potrebu da se dereš, da svi čuju. To si uvijek ima najveću potrebu, da te svi čuju. Ti ovdje pričaš sa mnom pred ljudima. Da, ali pričaš sasvim normalno, što se dereš, što se nerviraš. Dobro, malo mi iskočio život. Što, brate, lagano, pa znaš da nas ti šta ima. Zato što sam ti rekla, već preko 10 minuta želim da komuniciram s tobom. Aj, molim te. Sljedeći put kad ja pijem, pljunim. Šta? Sljedeći put za ovih 6 nedelja, kad ja budem nešto pišao, ti kažem, možda slobodno mi pljuneš. Koliko si mi to puta rekao? Da, ali, znaš, neke stvari, ko što se kod tebe menjuju, menjuju se kod mene, znaš. Dobro. I onaj Bane kogu si pa ti ja stavila... Pa ja pokušavam da ti pomognem da se promeniš, ali znaš kako... Ti sebi pomozi. Ja, ali gledaj. Devojko, ti sebi pomozi. A dobro, ako mogu da pomognem... Sjećaš se, brate, šta je tu sve bilo, sve i sad ti izađeš napolje i posle 10 dana kao, čao. Znaš, na tvojim su planovima. Ne možemo tako kod Bane, taj, vi ga moramo. Ako ćeš tako završiti sa mnom, mora malo kanala. Mora malo, ne, nego malo pretnje, malo sve. Ma koje, ba ti pa pretiš eto, pa to, pa izvini, istina može da bude kanal. Znaš, ako slažeš sa mnom. Da, ali ja pitam uvijek isto. Ja nemam savest da ti kažeš bilo šta za mene istina. A posle svega onoga, znaš... Znaš, znaš da nikad ne bih. I onih planova na kojima smo radili. Znaš da nikad ne bih. Čak i ti da izneseš ružno o meni, ja neću o tebi izneti. Ne zbog čega. Što? Zašto poštoš mene i moju mamu? Ne. Ne, nego zato što smo drugačiji. Da, ja tebe nikad ne bih ostavio. Tako pozivio po 7 dana i preko Instagrama. A ja tebi nikad ne bih izdala. Ne bi izdala bilo koje tvoje tajne, nikad ne bi izdala. Veća izdaja tajne ili ostavljanje preko poziva, veća je ovo izdaja, posle svega. Ja da sam te izdala, to bi značilo da sam možda bila s nekim drugim muškarcem, se to ostavila zbog drugoga, ja sam tebi pravo da ti neću, to je sigurno. A mi se znamo, Ivo, da ne bojim te priče. Evo vidiš, ti imaš zapravo, zašto si bio sa mnom ako imaš tako lepo mišljenje o meni, po navodnicima? Imao sam, kao i ti prema meni. Ti si imala prema meni lepo mišljenje. Ja sam imao prema tebi. Ti nije lakše sad kad imaš već ružno mišljenje o meni? Zar ti nije lakše samo prosto da ne komuniciram? Pa jeste, ja sam ti rekao, jesi ti obećao sad. Ovih 6 nedelja kad ti Bane priđe s tebi nešto obrati, s tobom istog momenta možeš ako jajetom u glavu da me gađaš. Sigurno. Na 100%. Obećavaš? Ma milion posto. Okej. Verujem. Okej. Kao što sam istepeo... Samo da pitam, od kog trenutka počinje to neobraćanje? Od ovog momenta sad kad završim... Samo još jedna rečenica, jel tako? Ne, nego da znaš da... Kad sam pretrpio ovo, kad si me ostavila i kad si sve ovo radila, je viš to, će samo dovoditi do toga da pričamo samo istinu. Viš to ponašanje. Ajde, pucaj. Pa ne. Ajde. Nije vremena, hvala. Ajde. Znaš, jel... Čuvaš. Ma da. Čuvaš za kasnije. A kad se krene tema, što posle ostavljanja preko poziva i priča ovde, mlađa, bivši dečko, ovo ono, ja da sam hteo da tebe tada nešto kanalim dovodno, ja sam milion puta ako ujeo da nešto ne kažem, da ti nešto ne uradim. Išao si protiv sebe. Da, ti fabrički si taj koji bi kanalio. Fabrički bi ti jebo mater, posle poziva odmah bi te psovao, razumeš? A sam fabrički, ja bi ga promenio sam se. Želim da se promenim. I onda ne želim da radim te stvari, znaš. E onda ti dođeš ovde i onda dođem na to da znaš, idemo onda samo istinom. Slušaj, meni je jako drago što ti voliš da razgovaraš mnogo i da rešiš neke situacije i ostalo, ali samo da ti kažem, kunem ti se da već osjećam da si me umorio. Ne mogu. To rekla, Snežana Đan? Ne, ozbiljno ti kažem, osjećam to. To nisi osjećala ranije? Znači, nisam bila svesna. Aha. A sad, zato što sam bila nekako spontano potonula u tu energiju. Ko ti svestio? Menadžeri ovi što snimaš duete s njima? Ti. Ne bi verovao, ti. Ja to svestio. Da. Odavde? Samo sa druge strane ekrana. Odavde? Kako to mogu? Svaka mi čast. Ti ne treba se ljutiš na mene, ti bre. Svaka mi čast, ako ja mogu to da radim. Ti možeš mnogo to da radim. A ko ti je to rekao? Menadžeri, prijatelji, ovi što snimaš duete sa njima? Mislim neko drugi spor. Ne pitam, da znam. Sve što ti kažem nešto da te ubodem, u meni to odmah kažeš ti, ja ti to rekla mama. Čekajte, mislio sam ja, a čekaj, znači ti mislio sam ja glupa da ne mogu da smislim nešto tako. Samo ne mogu da verujem da postoji neki čovek koji može tako lako da... Iskreno. Da, pa mora. Pa da, mora, zato što znaš i sam da ja nisam sklona. Nisam osoba koja voli sebe da pušta da ode u depresiju previše. Ovdje sam naučila malo i brže da se regenerišem napolju. To ide još brže i ja ne dozvoljam sebi dugo da patim. Ja se odmah izlačim iz depresije koliko god tebi to ne išlo. A što? To sam vidjela i kod tebi, to mi se svidalo.
To je meni dobro bilo, meni bilo drago zbog toga. Jer meni bi najteže bilo, i pored svega što sam bila besna na tebe, da sam ja ono završila s tobom i da si ti kukao, plakao, da si bio u kanalu. Što sam na to ne radim. Tako je. Da sam pa tebe ispoštovao. Eto. Za razliku tebe. Onda, tu nema, ja sam ti rekao, nećemo više pričamo o tim temama. Najpoštovali smo se i nismo se poštovali u svakom slučaju. Ja tebe, ja sam i tekako, brate. Ja nisam izdosio stvari, ti pričaš napolju Luka, ljubomora, ovo ono, lupetaš gluposti, neke bespotrebne. Imaš nešto da kažeš ozbiljno, kao bio je ljubomora na Luku, pravio mi ljubomorne scene. Taj nešto, brate, srž, nešto da me ubode, da razmišljam, nešto, ja to volim. Ja volim psihološki seks, znaš, a ne to kao bio je ljubomora na Luku, to tvoje izjave napolju, legenda. Nije to jedno od mojih izjava. Da, to što smo čuli. Sve mi je ljubav. Zato što je bilo transparentno, zato što čovjek deli ruže, brate, ti meni kao što si se pozdravila. Izvidi, šta je Bane tada rekao, ustoj rekao, da, zamerio sam, katastrofa, ljubomoran sam bio, to nisam priznao. Zato za neke druge osobe nisam iznosila, zato što to nije bilo transparentno. Samo reci, sam ja to priznao. Yes. Ja znam da ćeš ti stvari kojima ovdje budemo pričali biti iskreno i priznati. Samo te, za to te jačine. Bilo koja jačina. Samo ćeš biti brat i priznati, reći jes tako je. Znaš. Jer ja posle, ja vidim šta je fora, što ja posle ovog idem. Kurem, ti si meni u stvari jako zanimljiva osoba za nemoj pogrešno me shvatiš za posmatranje, ne u smislu, psihijatra i to, nego ja da te posmatram i zato što svaki put nešto novo. Me baš interesuje šta ćeš ti to novo da smisliš, da kažeš, da u koju bulu ćeš da uvedeš i sebe i mene zbog svoje neke sujete, nezadovoljstva i svega ovoga što pričaš sada. Evo samo, evo čak, tu sam pa ću da vidim. Znaš šta je ovo? 5 mjeseci ti lažeš. A ja sad sam ću da pričam isto. Šta sam preživljavao, šta sam trpeo, o čemu smo pričali, samo to. Okay. Znaš, a ne misli narod konstantno, Bane je lažov, Bane je dno, a ove njegove devojke sve fine, dobre, jadne, on ih uvek uništi. Ne, znaš ti šta je bilo ovde i o čemu smo mi pričali, šta si mi radila i ostalo, i znaš, to ćemo da pričamo ovde. A ne možda uvek Bane kriv, ovaj put ću budem pička, a ne gentleman, i da prepustim kao, jeste, ja sam kriv, evo ja sam najgori to. Ne, nego ćemo sad pričamo istinu, a nek se utvrdi ko je kriv. Ja posle ovoga idem u pekaru, ti treba da izađeš na binu, razumeš? Ja ne. Mene boli kurac. Ja pričam istinu do kraja, pa neke najgore ko Maja, pa pričam neke kanal zove. U tome da svi mi izlazimo napolje. I evo samo da ti kažem, mene boli kurac, narod... kako ću sliku ostaviti više ovdje. Ne, ali veruj mi da ti moraš da se krećeš među ljudima. I kretao sam se posle prošle sezone svugde, u sred Sarajeva, 200 metara od jednog stana radio nastup. I idem nekom mrkom pogledom možda, šta? Promenili su se ljudi. Promenili su se ljudi. Za 10 mjeseci se promenili još. Hoće me gađaju jajima i paradajzom. Ne, ali neće niko da ko ima mišljenje da prođe pored tebe da ti ne kaže. I naš koliko me boli kurac. Jel ja živim od njega? Jer mi on daje honorar. On im plati stan. To je do atmosfere. Tebe to zanima. Boli, to je do atmosfere. Pazi, ja kad okupim troje mojih prijatelja. I kad sam šetala kroz Nes Mihajlovu, ja nisam bila na poslu. Ja kad okupim... Ali svaka doza energije koju mi šalju ljudi oko mene je bitna. To tebi možda. A dobro, ti si onda debelo kožac. Ja tri svoja prijatelja kad okupim... Ja da si ti debelo kožac, imaš... Znaš da ja sam. Ti si John. Ja sam John. Da. Tebi je obraz John. Stvarno. Veli. A to će i ovi ljudi shvatiti kad budem počeo da pričam. Važi. Znaš. Spremna. Uvek i ja. Čekam. Ajmo. Isto svega.